Dođe i nova godina će projde i sve dođe mi prođe. Sve starajemo i gotovo. Pa što ko se čuje? Nek se čuje što? Da pričamo, da ukrasimo. Vi ste vesnici nove godine. Da ukrasimo za deca, da se raduju. Grmi babi, ja. Eto, mali pre nek se to će snimiti. Raste ova jelka sad polako. Dobre! Ajde, broj stavljamo. Čekaj, ovo.